Radionica koja je posvećena igrama za podsticanje intelektualnog razvoja dece održana je u prostorijama Narodnog univerziteta Božidar Adžija. Deca su se bavila mozgalicama, pitalicama, zagonetkama, narodnim utvorinama, ali i igrama memorije. Prvo su nam pokazivali kako razvijaju mišiće, a sada se trude da pokažu i koliko brzo mogu da razviju svoje misli. Deca su vrlo zainteresovane i jako sam srećna zbog toga, jer je ovo zaista jedna od radionica koje smo zamislili da im pokažemo da postoji neki drugi svet, ne samo fizički i da kažem svet lepote. Razvoj malih sivih ćelija izuzetno je prijao najmlađima, koji su svoj entuzijazam iskazali takmičeći se. Podeljeni u 4 ekipe pokazali su svoje znanje, ali i brzinu razmišljanja. Zanimljivo je, jako mi se sviđa. Mislim, šta najviše voliš ovdje da radiš? Najviše volim da odgovaram na pitanje i da pomažem sve ekipu. Pa, dobre su učiteljice, drugari, sviđa mi se ovdje. Meni je najzanimljivije do sada što mi se mogli. I najbolje mi je bio dan buksa. Pa, naučimo nove stvari. Organizatori su veoma zadovoljni odzivom i zainteresovanošću dece. Smatraju da je Novosadsko dečje leto zaživelo u našem gradu. Ovo je druga godina da se održava, a trajaće do kraja avgusta.